Možemo da primetimo da je Akademija Niš sada mnogo jača, mnogo kvalitetnija, jer su se tri visoke škole ujedinile i samim tim prvi rezultat je pokazao da broj studenta raste, jer smo vrlo prepoznatljivi u ovom regionu. Želja naša je da i ovaj odsek još više, ne samo ove godine, nego i do godine i sledećih godina, još više raste i da broj studenta bude što veći u ovim prostorijama, gde je stvarno zadovoljstvo videti ove profesore i studente koji su upisali vaspitačke smere. Da li se u programima nešto menja? Pretpostavljam da se svakodnevno radi na unapređenju nastave, osavremenjavanju i negde ponuda studentima za bolje uslove i studiranja i kasnije rada. Normalno da se menja i mi potenciramo u razgovoru sa vladom, odnosno sa ministarstvom prosvete, da krenemo sa dualnim obrazovanjem, a mogu da pohvalim odsek Pirot da je jedan od prvih koji je uveo dualno obrazovanje u svoje škole. Takođe smo sa tehnikom jako napredovali, imamo i online predavanja, što možda vaspitačima neće baš da prija i da prihvate, ali zbog ove situacije koja je svuda u svetu, snalazimo se i na tom polju.